Da, ovaj, devojke, ja se trudim da zadržim suze, da ne zaplačem. Upravo smo videli jedan katastrofalan prizor. Zato radimo ovo vanredno uključenje. Molim vas, samo nemojte me prekidati. Ovo je jako težak trenutak za mene. Krenuli smo od onog znaka Beograd, gde smo uradili prvo uključenje, bukvalno pre 4 minuta, da se nađemo sa vozačem ovde. Ovo, i videli smo, hvala ti. Videli smo jedan katastrofalan prizor. Danas je, mislim, nije danas, ali na današnji dan sam ja saznao, tako da hvala ti. Čekaj sam se. Na današnji dan sam ja saznao, Na današnji dan sam ja saznao da je jedno kultno mesto koje je obeležilo mnoga detinjstva i mnoge momke pretvorilo u muškarce nestalo, da je ovde sada jedna zgrada. Naime, u Deligradskoj ulici više ne možete da svratite uveče u striptiz bar Moulin Rouge, Branka Black Rose, nije više na ovoj adresi. Tu je sada neka zgrada. Eto, to, izvinite, molim, ne mogu da... Hvala, čućemo se, kasnije ćemo se čuti, hvala. Idite na pregled noći, čisto da se vi saberete, znam da ni vama nije lako. Hvala, molim se. Evo, molim se.